Pozdrav svima, dobrodošli u novi video, rešavamo integral od 1 kroz koren iz 1 plus n na 2x dx. Prva stvar koju mi želimo ovde da uradimo kod našeg integrala, to je da malo sredimo dole ovu situaciju u korenu. Za početak ja mogu ovde iz ovog 1 i n na 2x da izvučem zajedničko n na 2x. To zvuči malo suludo, ali to moramo da uradimo da bismo malo više ovih e-ova dobili kako bismo mogli da izvučemo neku smenu. Znači iz ovoga kada izvučemo e na 2x iz jedinice, kada izvučem e na 2x, u zagradi će ostati e na minus 2x, plus a kada izvučem iz e na 2x, e na 2x ostaće jedinica dx, to je sada dalje jednako. Sada recimo ovde je bilo pitanje kako iz jedinice kad izvučem e na 2x da ostane e na minus 2x. Pa mi znamo da je, ako imamo recimo e na 2x puta 1 kroz e na 2x, da je to zapravo 1. Mi smo izvukli bukvalno, znači jedinicu smo napisali kao ovo ovde, izvukli smo e na 2x i bukvalno u zagradi je ostalo 1 kroz e na 2x, a 1 kroz e na 2x je zapravo e na minus 2x. Nastavljamo dalje, sada želimo da izvučemo ovo e na 2x ispred korena. Dakle, imat ćemo da je to integral od 1 kroz, kad izvučemo iz korena e na 2x, ostaće van korena samo e na x, a u zagradi ostaje koren iz e na minus 2x plus 1 dx, to je sad dalje jednako integral od, ovo e na x mogu da popnem gore, čim ga mi popnemo gore, njemu se menja znak u eksponentu, pa više neće biti e na x, nego će biti e na minus x, znači bit će e na minus x dx, da je jednako koren iz e na minus 2x plus 1, to je sada dalje jednako. Sad ovdje imamo lepu situaciju, jer ovde od početnog e na 2x odjednom su se pojavili dva puta neki e-ovi, pa odmah možemo da uvedemo neku smenu. Smena koju uvodimo ovde u ovom primeru je, da vidimo, recimo, možemo da uvedemo ako neku smenu e na minus x da je jednako t. Drugim rečima, znači sad kad nađemo diferencijal, bilo bi izvod od e na minus x dx da je jednako izvod od t dt, odnosno izvod od e na minus x dx je minus e na minus x dx, da je jednako izvod od t je jedinica, to neću da pišem, i ostane samo dt. Znači minus e na minus x dx je dt, a samo ovo e na minus x dx će biti jednako minus dt. Znači to se dobije kad se ova gornja jednačina pomnoži sa minus 1. Dakle ovo e na minus x dx će nama biti, ovo ovde će biti dt. Znači to je dalje jednako integral od, u stvari ne dt, nego minus dt, ja se izvinjam. Znači bit će jednako integral od minus dt, minus sam izbacio ispred integrala, a dole imamo koren iz e na minus 2x, mi znamo da je e na minus x t, tako da će e na minus 2x biti jednako t na kvadrat. Dakle imat ćemo t na kvadrat plus 1. To je dalje jednako. Sad mi imamo formulu za integrale, da ako imate neki integral od dx kroz koren iz x na kvadrat plus 1, ili 1 plus x na kvadrat, neko piše ovako, neko onako, to je jednako logaritmu apsolutna vrednost x plus koren iz x na kvadrat plus 1 i plus neka konstanta c. Dakle, mi ćemo ovde to da menjamo, bukvalno se sve to radi po istoj formuli, samo umesto slova x ćemo pisati slovo t, dakle bit će minus ln apsolutna vrednost od t plus koren iz t na kvadrat plus 1 i plus c, i bukvalno do kraja zadatka nam je ostalo samo da ovo t slovo prebacimo u slovo x, dakle to će biti minus ln od t nam je e na minus x, dakle bit će e na minus x plus koren iz t na kvadrat je e na minus 2x i plus 1. Sad ovde, s obzirom da imamo
eksponencijalnu funkciju koja je uvek pozitivna, dakle ovo je uvek veće od nule i ovaj koren je uvek veći od nule, tako da je sve to veće od nule, nema potrebe da pišemo apsolutne zagrade, nego sam ja krenuo da pišemo ove obične, jer je taj argument u zagradi kod našeg logaritma veći od nule. To je sada dalje jednako. Da li možemo ovo možda malo nekako da raspišemo, nekako da izgubimo ove minuseve, sad razmišljam koliko je to pametno, možda da izvučemo to ispred zagrade, recimo ovako kažemo minus ln n minus x plus iz ovoga da izvučemo n minus x zajedničko. Znači bilo bi koren iz, recimo n minus 2x izvučem ispred zagrade, iz ovoga kad izvučem n minus 2x ostaće 1 plus, a iz jedinice kad izvučem n minus 2x ostaće n na 2x i plus neka konstanta c. To je sada dalje jednako minus ln od n minus x plus, ovde ću ovo n minus 2x da izvučem ispred korena, ispred zagrade, pardon, pa će to biti ispred korena bit će n minus x koren iz 1 plus n na 2x i plus neka konstanta c, pa onda ovde u zagradi ovo i ovo n minus x je zajedničko, pa i to mogu da izvučem ispred neke zagrade, dakle bit će minus ln n minus x smo izvukli zajedničko, ovde kad iz n minus x izvučem n minus x ostaće jedinica, znači bit će 1 plus, ovde neće ostati ništa, dakle bit će samo koren iz 1 plus n 2x i plus c, pa sad to može dalje da se razloži, recimo na, s obzirom da ovde puta između ovog n minus 2x i ove zagrade, mi to možemo da podelimo na dva logaritma. Prvi bi bio logaritam od n minus x, a drugi bi bio logaritam od ovog ostalog, dakle 1 plus koren iz 1 plus n 2x i plus c. To je dalje jednako, ovde ln i e se, da kažemo, skrate, ostane minus minus x, a minus i minus daje plus, znači ostaće samo x minus ln od 1 plus koren iz 1 plus e na 2x i plus konstanta c, i to je po meni, da kažemo, kraj zadatka. Ne bih išao dalje sa nekim novim uprošćavanjima, mislim da je uglavnom to. To je to što se tiče ovog videa. Dopre da zapamtite da naučite ovu formulu. Mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!